I am flying. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u prvu od, ja se nadam, niza emisija s Petrom uz smeze. SMI, kao Serbia Media Corporated, meze. Meze je na stolu. Ovo je emisija o iskrenom dijalogu sa dijasporom, u kome ja razgovaram sa mojim gostima, koji su, niko nije običan, nisu obični ljudi, ali su uobičajeni spoljašnosti što se tiče. I ovdje sam doveo jednog gospodina, Bobana Rankovića, koji je igrom slučaja i dubokih, tamnih i nesvesnih zbivanja, kao što reče jednom prilikom Kiš, moj lični prijatelj, već dugogodišnji, a ujedno i kum mom čokoladnom labradoru Čokiju. Dobro večer, Bobane. Dobro večer. Ova emisija se bavi iskrenom dijalogu, znači, dijaspore, lišenom predrasuda, odrečenom onih naklapanja rekla kazala. Uglavnom u toj emisiji ja sam onako amaterski nju podelio na 3 segmenta. Prvi segment je SMI, kao Serbia Media Corporated, SAO, smisao. I Bobane, tebe bih pitao ono što me uvek zanimalo i kod mojih pacijenata i kod ljudi s kojima sam se družio i s kojima se družim, a to je u čemu vidiš ti smisao svega ovoga što se sada tebi dešava u životu. Da počnemo od početka. Ti si rođen u Zemunu, na ulici, samohrana majka, 55. i rastao si u onoj Jugoslaviji, jeli? Za koju kažeš da je to u stvari bio i najbolji i najsmisleniji period u tvom životu. Pa jeste, Petre. Samo ti kažem, pazi, ja imam sad 70 godina skoro. Znaš, to je dosta života i ako možda podeliš svoj život na neke segmente, znaš, onako nešto, ili kad si klinac u osnovnoj školi, srednjoj školi, ponekad postaneš neki student, koji ja nikad nisam bio do duše, ali uđeš te godine, ne? A nisi studirao? Nisam. Da nisi Ne, završio? imao sam neku višu uličarsku, ali to niko nije priznao. Ne priznaju ni ovde. Nigde nisu priznali u svojoj školu. Ali postoji. Da. Koje odeljenje? A to je bilo zemunsko odeljenje. Da. Koje još postoje? Postoji i Dorčulsko, ali Dorčulsko Tada je mislim. bilo specifično za neke druge stvari. Ali ova dva su bile ovako najvažnije. Ne znam da li Voždovac imao, ne vjerujem da se ikad probio toliko. Znaš. Da. I znaš, razmišljao sam ja o ovom pitanju. 70 godina, kad bi mogao da podelim ko je najvažniji deo u mom nešto što se desilo, ja bih rekao možda život pre 89. i život posle 89. To su dve različite stvari. Šta se desilo te 89? Pa znaš kako, 88. sam otišao u inostranstvo, 89. je ušlo ovo moje predivno jedno stvorenje u moj život. I ja mislim da je ona moj život okrenula na glavačke, na bolje. A pre nego što počnemo o njoj, Dobro. rastao si u Zemunu. Da, fantastično mesto. Preokupacije su bile sport, malo flertovanje sa Da ti zakonom. kažem, to je bilo Zemun, u moje vreme, Zemun je bio fantastično mesto da rasteš. Pazi, mi smo klinci bili Dunav, pecanje, kupanje, provoditi leta na Dunavu, to ne može ništa da zameni. To je jedna memorija ili sećanja koju ja nikad ne mogu, stvarno nikad ne mogu da zaboravim. I to je neki život do jedno 14. 15. godine kad završiš osnovnu školu, pa smo se upisali u srednje škole. Tako, mislim, to je takav lep život bio da ja ovu decu što sad gledam, ne danas, možda i 10-20 godina nazad, oni nikad ne mogu da imaju to što smo imali. Šta je to? Što? To ti je drugarstvo, lojalnost. Kakav je smisao bio toga tada? Pa, pazi, drugarstvo, lojalnost. Lojalnost je, ona se ne uči, ona se osjeća. Vidiš, kad si ti lojalan s nekim. I ja verujem da to što se meni dešavalo u tim godinama, da i dan danas, ja sam jako lojal prijatelj i to mi je jako važno. Ne znam kako ti kažem. Dobro, živio si u Zemunu tamo da ti je duša porasla. I družiš si se sa nekim žestokim momcima iz podzemlja tada, beogradskog, zemunskog i tako dalje. Imaš li neku ovako
priču, neki interesantan događaj iz tog perioda? Ima dosta. Samo da ti napomenem jednu stvar. A neki tamo polovinom 70-ih, kad smo već došli, onako, znaš ono, kod deca, sad, znaš kako, ti imaš neku stigmu, Zemunac, da je odmah to nešto nije dobro. I to te prati ceo život. To je činjenica. Kaže, ovo je Zemun, ovo, beži od njega. Mislim, ne, nije, istina je. Ili sa Dorčula, isto vaš. Beži od njega, on je sa Dorčula, znaš. Zemunci, Da, dočoci znaš šta rade rade, sklekove u znaš Zemunu, šta a Zemunci rade, rade to znaš. trafike, da. Nego, šta sam teo da ti kažem, Družio si se, htio se da mi kažeš s kim si se družio u to vreme. Da, ali Koga si ne, kad poznavao? se desilo nekom polovinom 70-ih godina, kad smo već bili u nekih svojih 20 godina, neko više, neko manje, onda smo počeli da dobijemo pasoš i onda smo počeli malo po zapadu više da putujemo. Šta ste radili na zapadu, baš me život zanima. Pa da, no, svašta. Počelo je prvo možda sa nekim najavnim švercovanjem iz Istanbula ili iz Trsta, pa onda malo nešto nekih, šta ne znam kako bi ja to rekao, da li smem da kažem isto to? Da, ovo je iskren razgovor sa dijasporom. I malo počelo to neko šaniranje, pa smo počeli da krstarimo Evropu, da vidimo, znaš, počelo je od Nemačke, išlo se skroz gore do Holandije, išlo se čak i do Švedske. Šta ste radili, Valu? Ne, nismo uglavnom Valva, bilo je tu, ako neko ti da neki poseban tip, nešto, ideš ovako. Ali šaniranje i tako to, nešto, znaš. I to je ti pasuši koje nam je Tito omogućio tih 70-ih. To je tako bilo dobro. Dobro, šta ste radili sa lovom? Šta ste radili s parama? Pa, šta radiš kad ti lovo lako dođe, najvjerojatnije lako je potrošiš, najvjerojatnije kockao. Jesi kockao? Yes. Gde si kockao ono vreme? Pa, igrali smo Metropol između Jugoslavije. Pazi, ja se sećam prvog kasina koji se otvorio u Jugoslaviji. Pričamo o Jugoslaviji. Možda jedan, drugi, treći se otvorio u hotel Jugoslaviji. Ti si tamo imao sreću jednom, ti se ukazala. Jesam. To je dan kad sam se razveo od prve žene. Kad smo se sudski skroz razveli, ja sam otišao normalno tamo da se kockam, tu su bile slot mašine, ali tu su bile one starinske, znaš, moraš ovako da povučeš ručku. I ja dobijem onaj jackpot. U to vreme vrede oko 2500 nemačkih maraka. To je bila velika lova. Pazi, razveo se i dobio 2,5 soma. Apsolutno. Nema treće. Super. Bingo! Kaži mi, družiš se sa Pa da, sa Ćentom, sa njegovim bratom. Ima jedna zanimljiva stvar. Ja sam bio Zemunac, ali recimo neka mesta u Beogradu nisu hteli da prime. Pričamo o noćnom životu. Recimo, nisi mogao da odeš u Akvarijus ako si iz Zemuna. Nisu hteli da te prime. Ili po tako nekim, recimo, možda si mogao da odeš u Topčidersku noć, ali i dalje si imao, ili u Mažestiku Jusa, nije htio da prima Jusa. Ali kako znaju da si Zemunac? Znali su te. Pa svi su znali su da sam ja Zemunac, ali mene nisu tretirali. Po čemu si bio poznat zapravo? Pa, znaš kako... Među tvojim, u tom miljeu. A verovali su mi ljudi. Ljudi su mi verovali sa nekim stvarima koje sam ja uvek čuo. Uvek sam imao to u sebi. I tada. Ljudi su se poveravali sa nekim stvarima i to je uvek ostalo u meni i imao sam tu crtu. I zato su me i volili ili šta ja znam. Kaže, sa Ćentom si imao jedan... Ja to znam. Pazi, ja nisam s Radetom bio dobar prijatelj kog sam bio sa njegovim bratom. Tu ima još, Rade i njih trojicu ima. Rade je bio najstariji. Ja mislim da se Rade Ćenta rodio možda 50. 49. A ja sam bio najbolji drug sa njegovim srednjim bratom, Čatanom. Čatana je moje godište. Znaš, i tako. I onda smo sedeli tamo u Marije Busveću, tamo je bio neki, ne znam, da vi to ovde se ne zna, neki, igrao je fudbal, neki Dule Pčelar, i on je otvorio kafić. Baš tu, između Save Kovačević naselja i Marije Busveć. I onda smo mi tu sedeli, i onda je tu Rade dolazio. Znao sam ja Radeta i pre toga, ali da. Da. A ima jedna anegdota, ne znam da sam to napominjao, ali sad ću kažem ponovo. Sa mojom prvom ženom dođe njen rođendan, ona se rodila u avgustu, recimo, evo sad možda, koji je danas datum? 15. Ona se rodila 19. avgusta, Vesna. Idemo, mi rešimo da idemo... Hoćeš li zvati, mislim? A? Hoćeš li zvati? Neću. I rešimo da slavimo njen rođendan i gde ćemo. Ja kažem, ajmo u Mažestik, ona kaže, nemoj tamo, naći će one tvoje, ajmo negde na večeru, pošteno nešto. Ja kažem, ajmo, gde odemo u Romanitar. Aha, bio sam ja tamo, u podrumu dole. Da, u podrumu dole. Da li ispod onog kafea, kaže, kafe Terazije. I dole u podrumu je bio dobar restoran, stvarno, dobra klopa bila.
Bio dobar, a bend je uvijek bio dobar. Jeste, imali su, i ovo je bio neki džez, jedan čovjek je svirao klavir, imali su jednu lepu, jako zgodnu i udobnu, lepu pevačicu. Svirala je onaj džez, ritam i blues, nije bilo, nisu bili ovi turbo folk i ovo, ne. I uđemo mi dole, znao me i konobar, pošto sam ja bio tu više puta tu pre toga, samo jedan sto zauzet, njih 4 sede, i sad sedemo ja i, ona se zvala Vesna, sedemo ja Vesna i sedimo, donesemo onu večeru, evo dolazi Rade, došao Rade Čelda, ne znam s kim je bio Čenta, možda je bio i Nidža, Nikola Bokser, on je bio, pošto sad ovde živi u Sidneju. Ne znam da li je on bio, ne mogu se setiti, njih 3, 4 dođu. I sad jedan od ovih što su već bili tu počeli da startuje pevanje. A bila je neka druga grupa koja se... Da, bilo je samo 100, to su oni bili njih 4. Sad jedan od njih počeo da napada ovu ženu šta peva. Nije pevaljka, žena je peva. Pevačica, da. Pevačica, da, ne pevaljka. I postoje malo, ja bih verovao, mogu bi da kažem, isto malo i agresivniji prema njoj. Počeo da je drpa, znaš, za ruku, levo, desno. I meni se Rade javio kad je ušao, desi, znaš, neću sad kažem kakav sam nadimak imao, neću da se brukam ovdje. Nosenje. Nosenje, da. I, desi, ništa, sednem, vratim se ja i on meni posle dođe. Ja dođem, kaže onom tamo, onom Slonoveć, ne znam kako ga je nazvao, da pusti bi onu ženu na miru. Ja kažem, pa ti imaš nešto s njom? On kaže, samo kaže se skloni od nje. Šta da radim je? Da, možda te... To zavali odmah na jedan. Da. A ti onako mršav s velikim nosom. Da, velikim ušima. I ti to uradiš? Ode mi je, kažem, kuće, kaže, znaš ko je onaj čovjek? To je Radić. Sad zamolio te da pustiš. Da budeš dobar. Da. Brate, mili nešto... Pobegli su za 5 minuta i platili su sve sav račun koji je bio tu. Čenta je otišao, znamo kako. Jeste, ubijen, da. Kao i veliki broj tadašnjih žestokih momaka. Ali zbog toga što verovatno nisu našli smisao u svom životu, ti si ga našao. Ti si na kraju krenuo u neki legitiman biznis, osim tog malog fletovanja sa kriminalom i tako dalje. Pa si onda, pa si se i oženio. I imaš i ćerku, imaš i dan danas ćerku u Beogradu, ili tako? Naravno, nisi s njom u kontaktu. Imam dosta pacijenata koji imaju slične priče. Stvarno? Da. Pa iz ličnog života, pravo ti kažem, dugo godina sam imao isti problem. Ali sam ipak uspeo na kraju da uspostavim kontakt sa svojim sinom i tako da i sad smo zaista sjajni, koliko je to god moguće. Ti nisi uspeo, ja znam tvoje pokušaje, to dosta boli. Boli. I to ali zaista... Ali i vene. Moram ti priznam da... Vene, kako bi se rekao? Da. Vremenom te prolazi. Da. Da li opet... Evo, sad pišu si mi da si prošle godine bio u Beogradu. Yes. I da si tražio svoju ćerku. Znači, ne vene. Po meni. Ma dobro, moj, pravo. Dobro. Ti si našao neki smisao i ti si zapalio u Kanadu. Da. To je bilo davne 88. Iz čistog avanturizma ili si bio izgnan? Verovatno izgnan situacijom. Ja kažem, ne postoji niko ne odlazi iz onog miljeja gde mu je duša porasla, bez obzira kako to, opravdavali, niko ne odlazi, a da nije izgnan. Zagrebeš malo po potki duševno i vidiš zašto ljudi napuštaju kraj u kome su porasli. Samo ti kažem. U kome su živeli. Možda je moj odlazak u Kanadu malo čudan ili bizaran ili ja ne znam kako. Znaš kako se desilo, sad ti kažem. Moram kazat ću što pričam iskreno. Useli su nas u zgradu, ja sam se već vratio, pošto sa Vesnom mi smo imali stan na Novom Beogradu u 63. bloku. I onda se ja vratio u Zemun kod Keve i u našu zgradu useli se raspuštaljka jedna od vojnog lica. Raspuštenica. Raspuštaljka, da. I dobije stan i dođe imala dete tada, već mali taj, zvao se Saša, nikad ne mogu zaboraviti to. Imao neka 7-8 godina i mi se spetljamo. Spojite se, da. Uđete u vezu. Da. I ona je imala brata koji je otvorio, pazi ovo, to je za nas bio dream, san. Otvorio je frizerski salon u Pinkiju. Znaš li šta je to? Prvo privatni salon i još Pinki.
Pa to u Zemunu, Hala to je... Da pojasnim Bolje gledalcima. nego da dobiješ nagradu na lutriji. Da, Ja kažem, pa kako on to uspeo sve da uradi? Kaže, pa lepo otišao kod nekih rođaka u Australiju, bio tamo 6 meseci, vratio se s parama. I ja kažem, pa daj, ajde, poveži me svojim, ja bi otišao. Isto da zaradim. Misliš u Kanadu ili u Australiju? Ne, on je bio u Australiji. Australija. Da. I sad ja se tu napalim, kažem, pa ja bi možda mogao da Da zaradiš dobre pare za 6 Da se meseci. vrati da otvorim frizerski salon. Alo. Da. Sa tvojim iskustvom kao frizerom. Da. I ono nešto počelo, zagrebalo me, hoću da idem negde, da li Kanada, Amerika ili Australija, gde god se nešto otvori, ja bi otišao. I ti dolaziš u Kanadu. Odem u Kanadu, I ostaješ u Kanadi koliko? 8 godina? pa da, 9. 9 godina. U najsunčanijem kanadskom gradu Toronto. Gde se rađuju sa lopatom. I? Pa došao sam 88. Došao sam na neku turističku vizu koja je trajala samo neke možda 10-11 nedelja. I ja sam znao da neću se vratim i onda sam produžio kod da stoji sve. I od čega si se izdržavao? A tu je malo bilo već problematično. Tu smo već morali da nalazimo načine da malo zaradimo za život. Skupilo se nas jedna četvorica sa istim sudbinama. Znači organizovani kriminal. Jeste, bilo nas je 4. Svašta smo radili. Samo da bi preživjeli, ne da bi nešto se obogatili, nego samo da bi od danas do sutra. Bez viza, bez ičega, bez osiguranja, naravno. Svega. I onda se dešava nešto što... Imao si prijatelja ovde koji, nažalost, nije živio, ja poznajem Željka. I Želja je došao ovde, snašao se. Da, živo je u Australiji. Oženio se, život pliva sve, lepo vreme, kupaju se tamo po Senkildi plaži. Šalju ti slike. Šalju mi slike, da, strašno. A ti tovariš sneg. Da. Ja, ne, borimo se, bre, tamo, svašta smo radili. Da. I ja kažem, daj bre, dođem ja, bre, tu kod tebe u Australiji. I on kaže, pa idi tamo, ja odem u australijski konzulat u Toronto, oni kažu, pa daćemo ti vizu, ali u Beogradu, ne ovde, znaš, baš ja ne bi se ni vratio. I nešto, ostavio u kontaktu sa Željom mojim i on kaže, moja žena ima najbolju prijateljicu, ona putuje u Evropu, pa ja nek dođe malo ti pomogne, pričali smo mi. I stvarno moje pile moje, anđeo moj dođe, 89. mart, 5. 89. dođe da mi pomogne da ja dobijem vizu da dođem u Australiju. Dobro, pazi, znači ono ulazi tvoj život, to je u stvari proksi neki brak, koji obično, barem po iskustvu koje ja imam sa mojim pacijentima i nekim poznanicima, ne traju dugo. Međutim, to je kod tebe trajalo 30 i kusur godina. Čuvena ona, kad smo se venčali, znaš ono kad te venčali, kaže dok su smrt ne odvoji, tako nešto. To se nama desilo. Pa divno. I vi dolazite u Australiju. Ja sam njoj obećao još kad je ona došla, pošto njena majka, brat, oču, svi su ovde bili, ja sam njoj obećao, ajde samo da završimo papire pa idemo. Ona je umeđu vremenu dobila australijsku rezidenciju, ja sam postao kanadski rezident, ja sam postao kanadski građanin. I kažem, otićemo jednog dana. I onda okumili smo se sa nekim ljudima, pravili, tada smo bili u srednjih 30. godina, ja sam imao 33, Nada imao 34 tada. Našli smo krug ljudi i onda život je krenuo, ona je našla posao, ja sam radio nešto, svašta. Ali uvek je postojalo moje obećanje da ćemo da dođemo ovde. I 96. to je bila takva grozna zima. Prvo u početku zime, negde tamo krajem decembra, neki sneg je pao 2 metra. Pokopali smo tunele da izađemo iz kuća. Toronto. Da. Onda je u januaru došla neki hladan vazduh, da je bilo, ajke mile, 2 nedelje, preko dana -20, preko noći -30. Ti se pitaš šta radimo? Znači, da li si našao neki smisao u Kanadi? U Kanadi? Svog života, osim Nađe, naravno, koja je tebi osmislila život, pa i da... Pa, znaš tako, dok ona nije došla, to je bilo ono, baš, znaš. Kad je ona ušla, već našao sam i onaj redovno employment, onda sam počeo sam moj mali biznis da radim, hobovanje parketa, instalacije. I nije to bilo tako loše, čak je bilo dosta i uspešno. Mislim, nije da se obogatiš, ali onako, posao.
Da, ja sam poznavao Nađu, imao sam tu čast da poznajem Nađu i to je bila jedan tag koji je tebe držao na zemlji. Yes. Jer ti kad si došao u Australiju, 97. da. Pa si se bavio baštovanstvom, pa si Jesam. malo platio dug državi zbog tog tvog Jesam. travarenja i tako dalje, iza njenih leđa i tako Istina. dalje. Ona te ipak držala kao neki lanac da ne poletiš suviše i odletiš tamo da ne treba. I ja znam da je ona smisao tvojeg života. Da ona u stvari bila sve ono što si ti. Ona te činila onakvim kakvi si ti želeo da budeš, a nisi mogao bez nje. Pretpostavljam da. Ja mislim da je to. Ali nisam morao, kad se vratim samo na jedan moment. Kad sam došao ovde 97. Tu sam ja našao moju ekipu iz Zemuna. Pa znam ja, to sam htio da kažem. Ti se vraćaš nazad u detinjstvo i počinješ da brlješ ponovo. Kažem, malo si se bavio baštovanstvom, pa se to nije baš nešto isplatilo i tako dalje. Ti si to pošteno odužio državi i društvu. Da. Igrao si golf, pretpostavljam tamo. Ono minimum security. Da. Na farmi. Na farmi, tamo kod Sheppertona. Da. Ali nakon toga ti si okačio fantomku i kalauzo klin i rešio da svoj život na neki način osmisliš u nekom, da kažemo, pravom smeru. I ona je tu zaista bila veliki oslonac za tebe. Jest. Ali to sam stvari radio iza njenih leđa koje ne bilo. Uvek, samo ti kažem, do možda zadnjih, možda pred COVID, možda 5 godina, 6. Sad sam zaboravio kad je bio COVID. 21. Da, ali i koliko god ona nije to volela, bilo je tu svašta sam radio. Mislim, da je uvek jedno mesto, uzmi ovo, preprodaj ovo, tako. Dobro, snalazi se. Da, snalazi se. Dobro, Nađa nam odlazi, ima tome već 3 godine. I ti si ostao sam. Da. Reci Mene je došao Tinder. Ne. Ozbiljno te pitam. Šalim. Ti si to, ja znam tebe, ja te dugo godina poznajem i ti si to zaista otpatio, što kažu. Jes. I dan danas. Često zasuziš, često te Pogodi me, znaš. Bez obzira na sve, bez obzira na ishod, to je bila jedna lepa priča. Znaš šta, ti proksi brakovi, ja se svakodnevno srećem u svojoj praksi sa ljudima koji unište svoje živote, svoje brakove, svoj porodična gnezda time što, i za sve su krive naravno ove platforme medijske, tipa, ne znam, FaceTime, Facebook, Instagram i tako dalje. Kad dođu na umorni, izmoždeni sa posla, deca raspuštene jer su roditelji po ceo dan na poslu. Vrate se umorni, žena zaspe, muž ode na internet, pogleda internet i nađe neku ljubav na tom Facebooku iz 7. razreda osnovne škole. I onda kreće to platonsko flertovanje prvo, pa onda svako gura svoj avatar, znači sliku o sebi koju želi da omasovi medijski, koja apsolutno u većini slučajeva nema veze sa realnošću. I kreću vezu. Da se ta veza na kraju oploti, razumeš, ono se i uspostavi time što se napušta porodično gnezdo, odlazi se tamo i onda nakon 6 meseci uvide da zapravo ono što su govorili jedno o drugom o sebi nema veze sa realnošću. I onda dolazi do razdora, a razdor je realan. Realnost u tom onom najgorem svom obliku pogađa i na kraju ljudi ostaju bez porodice, bez stožera, bez podrške i tako dalje. Tebi se to nije desilo, vidiš? I ti si jedan od retkih slučajeva gde je proksi brak koji je trajao. Ne bi je znao proksi. Pa mislim, pazi, on te poslao ti je devojku na neki način, da to nije uradio, ti bi možda i ostao u Kanadi. Ali ona je rekla, drugog dana se zaljubila u mene. Ja nisam, meni uzmalo više. Pa to je dobro. Možda si bio šarmer
Nije znao da su te zvali Nosonja. I nije znao sigurno čime si se bavio ranije. Je tako? Dobro, slušaj, ti ovde sada živiš, imaš 70 godina, nemaš bračnog partnera, nemaš decu ovde, nisi uspio da uspostaviš kontakt sa svojom ćerkom koja je sada nekih 50 i kusur godina sigurno. Je li koliko? 40 i... Kasne 40. 75. Da. Možda imaš i unuke, a da ne znaš. Ja verujem da. Da. U čemu ti vidiš smisao sada ovog svog života? U čemu nalaziš energiju da na neki način nastaviš ovu prtinu koja je sve dublja i dublja, sve hladnija i hladnija, sve teža i teža. Vidiš kakvom okruženju živimo, svet se menja, i geostrateški, i geopolitički, i ekonomski, i socijalno, i na bilo koji hoćeš način. Iskreno ti... Završi. Ne. Iskreno ti kažem, tako me to bole uvo za to što... Znaš šta je sad, ima 2 stvari, 3 možda koje bi mogao sad... Broj 1, normalno, svaku, kaže, zdravlje. Hvala Bogu imam, tako sam drugo neću. Druga stvar, ja sam toliko... Sad ne znam kako to bi moja Nadička rekla, blessed. Kako bi rekao? Ja sam toliko... Blagosloven sa grupom ljudi s kime sam ja najviše družim ovde. I to su stvarno moji pravi prijatelji. I to mi održava. Najiskreniji. Ja nemam partnera, ali recimo imam nekoliko, na jednoj ruci možda nabrojiti ljudi koji su oko mene i to je meni sve. A šta se dešava u Srbiji, šta se dešava u Ukrajini, šta se dešava... Mislim, ja volim da znam, ali ne verujem da na mene uopšte utiče u nekom smislu. Da ja imam neku sekiraciju ili nešto. Nemam. A pitao bi te baš, u čemu ti vidiš smisao ovih događanja u Srbiji? Eto, što kažu, raznorazne su situacije. Da se nadovežem što sam ti rekao. Mene sekira jedino što je Krunić dobio juče 2 žuta kartona, što će tiče Srbije. Da. Ne može da igra sad. Ovi blokaderi, ima sam pacijentki koja je platila 100 eura da je sklone kontejner, da može žena da ode na aerodrom. Što je Milo imao glupu taktiku sad u sredu, tome, ali inače... Da. Znaš kako ja vidim, samo da sumiram. Ajde sad da napravimo jedan scenarij, najbolji mogući scenarij. Ode Vučić u inostranstvo. Ode, i sa njim ode oni 10 njegovih ne znam već kako mogu da ih nazovem. Užih saradnika, da. Nestanu. Večera slavlje, veselje, svi se napijemo. Sutra ujutru ustanemo, mamurluk. I pitao sam mu šta sad? Šta se promenilo? Ništa. Ima neka opozicija koja je totalno kompromitovana, ja verujem i koruptirana. Studenti će da budu tu koji ne znaju zašto uopšte protestuju. Koji više ne studiraju. Da. Ja nemoj ko da ih plaća. Organizovani kriminal je tu. I dalje nema, što vi kažu, što je nema one vlasti ili kako pravosuđa. Ništa se neće promeniti. I sad... Ali društvo je podeljeno, vidiš, dolazi do maltene do građanskog rata. Društvo je podeljeno. Ko to radi, zašto radi, tako da ne ulazim u to. Da, tu mora da ima zapad, je li tako? Smatram da jedna vlast može da ode samo demokratskim putem. Znači, kogod da je na vlasti, ako se izborima promeni vlast, to je dobro. Jer svaka vlast koja se nasilno menja i sama pretenduje da bude skinuta nasilno. I to je ono što mene ne bira. I zato sad kad putujem za Beograd da idem sledeći petak, pravo ti kažem, želim da ostanem što manje. Jer kada vidim blokadere i kada vidim onaj narod i kada vidim na ulicama nered i tako dalje, jednostavno narod nije u stanju da živi normalnim životom. Ja ne ulazim u politiku, zaista, o tome ne želim da diskutujem, ali me nervira to što više nije taj Beograd koji ja volim, jer ja idem često. Nije ni onaj Beograd kojega se ti sećaš i ti ne ideš često, koga više i nema. Ne. To je neki novi Beograd koji i mene nervira i želim da odem što pre i otići ću. Jer ostajem par dana i onda ću da malo prošetam po Crnoj Gori, Italiji i tako dalje. Ali to me deprimira, pravo ti kažem, svakodnevnica i ta... Pazi, sve je danas postala politička borba. Znači, pre je bila politička borba na televiziji, u partijama, u parlamentu, u skupštini, a sad je politička borba u porodici. Moja majka želi da obesi Vučića. A s druge strane, ja smatram da ovo ipak nešto dobro radi. A opet ti možda isto misliš,
Ali ima ljudi koji su zaista agresivni. I ta agresija se sada vidi na ulicama. I nikako da se smiri sve to. Znaš, ti mene u to, da se vratim opet malo na Srbiju. Znaš, Pa, ako na tu situaciju političku ili već kakva je, ako neko, pazi, ja nisam, ne znam kako bi sebi nazvao, recimo, ako misliš da je pravi povod ono što se desilo u Novom Sadu, 1. novembra prošle godine, ona tragedija sa onim... Da. Pa to je samo povod. A šta je uzrok što se posle toga dešavalo? To je pitanje. To niko ne može da mi odgovori. Hajde, povod, pala je ona nastrešnica, studenti su rekli, izašli... Mislim da se koriste se neke A tragične pravi uzrok je mnogo dublji, za političke poene. Pravi uzrok zašto su se oni podigli, prvo, vjerovatno su imali suport sa zapada, što ja mislim. Ja ne kažem da sam ja u pravu, nego to je moje mišljenje. Da su možda neka politička elita, ne politička etika, neka elita, bogati ljudi koji misle da treba da imaju vlast u Srbiji zato što su bogati, razumeš? I oni su iskoristili nešto tako za svoje političke ambicije ili tako nešto. To je moje mišljenje, ne moram da sam ja u pravu, ali ja tako vidim. Kako ti misliš, kako je sada kriminalcima u Srbiji? Pa znaš kako, ne, oni kriminalci ne postoje, to su sad, postoje po meni. Sve su to političari, sve su to direktori firmi i tako dalje. Mislim da je evolvirao taj homo balkanicus sa Štolpi i na, na jedan sofisticirani nivo. Jest. I šta bi poručio tim mladim ovim novoj generaciji? Ja ima dve stvari možda bi preporučio. Prvo da se specijaliziraju. Da, fokusiraju, da. Na određenu delatnost. U svakoj profesiji treba da se specijaliziraju. I druga stvar, treba se čuvaju da ih ne uhvate kašat. Slušaj, sad bi prešao na ono naš Pešića. Pazi, zaista se nadam da bi gledalci, da će neki od gledalaca, gledajući ovu emisiju, znači, možda dobiti pregršt saznanja, možda malo razonode, ali ponajviše ljubavi prema životu i njegovim protagonistima. Ti si jedan od takvih. Biće ovde, ja se nadam, u budućnosti mnogo gostiju, ljudi iz života. Jer ovo jeste dijaspora, mi tu živimo i ja želim jedan iskren razgovor. Za sada si bio donekle iskren i pomalo pošten. Ali evo, sada pređemo na segment SMI za jednog, jedan za SMI. A to je, kad bi ti bio režiser i sada režiraš jednu komediju o sebi, kako bi ti nazvao? Kako bi ti nazvao tu komediju? I se razmišljao nekada tako nekim stvarima, kako bi ti svoj život dosadašnji ovako, mislim. Ali s te duhovite strane, sa te, razumeš, žovijalne strane, ne sad nešto ozbiljno i tako dalje. Da. Ne, Peti, ja želim da ti budeš iskren, ne da sad zadovoljiš gledaoce. Ne, ja hoću sebe da predstavim onako kako ja mislim da sebe vidim. Osim nosati. Da. Ne, fenotip me ne zanima ono što se vidi, ono što se ne vidi. Da ti kažem, ko si kad si sam, kad te niko ne gleda. Ipak je sve fora. Proživi život na foru. Kako bi to bilo onako u jednoj rečenici? Pa slušaj, blef, fora, sreća, šta ja znam, mislim. Da. Tako nešto, u tom smislu. Znaš ono? Zateko si mi s pitanjem, inače. Dobro, u redu. I na kraju, ko te najviše, posljednji segment je, smiđaš mi se. Ko tebe zapravo najviše nervira svih tvojih prijatelja? Znam da je, znaš, Pupija, Goluba, sada gledalci ne znaju, ali oni koji su iz Melbourna mogu da prepostave Pupije, Michael Popović Pupi, koji je vlasnik restorana Mediteraneo, Golub koji ima svoj neki biznis, jel, tako onda ja, pa onda koga još? Ne puno, to je mali broj, to je ono što ti malo pre rekao. Znaš kako, ja sam flatliner, meni se emocije ne pomeraju od gore, ja onako sam uvek... Svi pomalo nerviraju zbog nečega, ali i sve voli zbog nečega. A možda malo me nervira Golub, možda on... Moram priznam to. Šta te najviše nervira kod ljudi? Znaš kako, ono opet što sam ti rekao na početku, ja verujem u lojalnost i drugarstvo. Dobro. To mi je jako važno, stvarno mi je.
neki put me on tako razočara sa te strane. Znaš, nešto... Ako ja... Pa, Ne, zbog njega govorim o njemu, ne govorim uopšteno. Uopšte. O ljudima. Znaš, Šta recimo, te najviše nervira kod ljudi? Ako pokažu... Mislim, sad kad dođemo u ovim fazama, koliko me treba? Niko. Mi smo zreli ljudi, živili smo život. Koliko me treba na kraju? Ali... Ne znam, meni trebaju svi, pravo ti kažem. Da bi ja Da, osmislio nešto- svoj život, ja ne mogu da budem sam. Ja moram da... Dobro, ti imaš familiju. Petre, Bez to- obzira i društvo i familiju. Ali, ako... Ja sam... Znaš kako? Ti mene možda isto znaš toliko, da ja, ako ti mene Ja pitaš tebe za dosta neku znam. uslugu, ja volim to da izađem u susret. To su, nema veze, mala usluga, nema veze koliko to meni nije prija, ili nije u mojom liniji razmišljanja, nisam Sve se kada teo neko toga. misli na tebe. Da. Ali recimo, Golub me dosta puta razočarao što ga bole ona stvar za mene. Kad ga ja za malu stvar ga pitam. A on kad mene pita, ja odmah skočim. Ja odustanem u 5 sati ujutru da mu uradim nešto što me pitao. Te ne bio to što ti skačeš na prvu za druge ili to što drugi neće da Pa to što drugi neće. Dobro, ja znam, možda ne bi ja trebao ni da gledam. Ja to mogu i da vidim. Razumeš. Ali isto tako, ja i Golub smo proveli COVID 2 godine zajedno. Svaki dan na mojoj terasi. Da, COVID je bio poseban. I ko na dva Mapetovca, znaš iz Mapet što ona dvojica, ona što Da, za oni da, što sa kritičare, terase. tako smo bili, mi smo ceo svet kritikovali. Dobro, slušaj, da se vratimo na komediju. Ajde, Kako se zove? Na foru. na foru. Dobro, time ćemo završiti moju emisiju. Počeo si sa kostimom Spidermana. Da. To je bio taj tvoj avatar, neka tvoja mašta, neki tvoj Ne. otklon u maštu, što kažu. Međutim, nije Ne, Spiderman. nije moje Superman. Super mi je bio. Pošto sam Nismo ja imali kostim, naravno. Ja izgledam kao Superman. Loknice, Nisam da, imao. da, mišići, vremena, sve to. Dobro, Voki, želim ti sve najbolje, hvala ti na gostovanju. Nadam se da su ljudi Puno nešto, hvala, bar malo da. saželi od tebi. Puno hvala ti. Od tebi. Kad nađeš neko zgodnije ime za tu komediju, javi mi, ja ću da... Ne, ovo je odlično na foru. Jel da? Čao.